mržnja nije normalna stvar. Kroz govor mržnje do ekstremizma. Komentari u online medijima. Kako je tišina postala radikalna. Govor mržnje u reality programima. Mržnja nije normalna stvar. Dobar dan. Danas u okviru projekta Mržnja nije normalna stvar. Govorimo o temi kako je tišina postala radikalna. Da se u Srbiji opredeljuju sredstva za ćutanje i da se u Srbiji ćuti zbog bede i siromaštva zarad egzistencije, nedavno izjavio politikolog Duško Radosavljević. Same institucije neretko ćute, kao i oni koji su na vlasti i jednostavno desničarske akcije, zatim rušenje u Savamali neretko prolaze nesankcionisano. Zbog čega se u Srbiji ćuti? Moje pitanje, pitanje za moje današnje sagovornike, za studente novinarstva i književnosti. Lazare, krenut ćemo od tebe. Zbog čega se u Srbiji ćuti? Ja možda nisam prava osoba da vam odgovorim na ovo pitanje. Imam dosta izdvojen stav po tom pitanju. Ja mislim da se ili ne ćuti, ili barem ćuti u dosta manjoj meri. Ako uporedimo situaciju u poslednjih godinu dana u odnosu na neki prethodni period, mi smo imali proteste zbog Savamale, koji su bili izuzetno mnogoljudni za jednu toliko abstraktnu temu kao što je prosto ugrožavanje jednog dela teritorije grada. Imali smo proteste koji su takođe bili jako mnogoljudni zbog još obskurnije i abstraktnije teme kao što je stanje u javnom servisu, preuzimanje javnog servisa od strane nekih političkih struktura. To je izuzetno teško objasniti prosečnim ljudima koji nisu dovoljno medijski opismenjeni, koji možda ne prate na tom akademskom nivou, na stručnom nivou i zakonodavstvo i medije, ali opet smo imali hiljade ljudi na ulicama koji su izašli zbog takvih problema. E sad, ok, poslednji protesti koji su bili ovaj protiv diktature su možda poznatiji ljudima, zato što smo to imali već, zato što smo to imali 96. imali smo to 99. situaciju da ljudi protestuju zbog pokradenih izbora. I tu se može vidjeti da ljudi ipak nešto urade. Ljudi zvižde, ljudi izađu na ulici, ljudi viču, ljudi daju dobra obrazloženja. Imamo i drugu stranu medalje, imamo mehur urbanih sredina, gde mi svi u gradovima mislimo da je to mnogo bajno, sjajno, super, i onda imamo lokalne izbore u pet opština na koje jako puno opozicionih strana koje uopšte ne može da izađe, jer ne može da skupi potpise, jer se ljudi boje, jer se boje da bilo šta kažu, jer se boje da daju potpis, da neko samo izađe na izbora, kamoli, na primjer, da glasaju za nekoga. To je druga strana medalje i mislim da je istina u stvari negde između i da moramo napraviti neku vrstu paralelnog reaktivnog mehanizma da pokušamo svi zajedno da pomognemo ljudima koji ne mogu da kažu ono što misle, kojima je ugrožena egzistencija, koji su zastrašivani, koji su ucenjivani da progovore. Ali mislim da problem sa apatijom i sa ćutanjem bez dobrog razloga, bez zastrašenosti, da to više nemamo. To je do pre dve godine možda recimo bio slučaj. Poslednje dve godine se toliko javnost uzburkala da ja mislim da je to prošlo. Pa ja bih se složila sa kolegom i isto imam tako neko mišljenje da se zapravo uopšte i ne ćuti toliko, bar u poslednjih, eto, dve godine, možda i više, sad ne znam tačno, s obzirom na to da od perioda od 2000. godine i tih velikih protesta smo imali jako dug period da se ništa nije dešavalo tako glasno i mislim da je sada dosta, da smo ove godine pogotovo dosta napredovali po tom pitanju. Jer, eto, na primjer, od 2000. se nije desilo da su bili tako masovni protesti, a to se desilo ove godine. Protesti protiv diktature, ne znam, ne davimo Beograd i sve što se dešavalo uopšteno. Tako da mislim da zapravo nemamo mi problem sa tišinom. Bar ljudi koji žive u gradovima i koji možda malo žive kvalitetnijim životom, možda malo imaju više sebi mogu da priušti sve to, dok u selima gde ljudi nemaju ni pristup prvo informacijama, medijima, da čuju, vide i zapravo oforme neko mišljenje, ne vide da imaju podršku iz grada, oni ćute. Ja mislim da oni ćute mnogo više, da su oni ti koji su problem što se tiče te radikalne tišine. Da bi trebalo njih kao snažiti da progovore isto i pokazati im da ima neko ko će stati iza njih, da nema razloga da se plaše. Strah je najveći razlog zbog čega se ćuti.
jer misle da će im se ne znam šta desiti, da će izgubiti posao, sigurnost neku finansijsku ili nešto tome slično, ako bilo šta progovore, ali zapravo to može sve da se reši samo kad bi ono znali od prilike kako da sve zajedno ujedinimo. Tužno je što se neretko dešava da se to i dogodi, da izgube zaista posao zbog toga. Da. Da, to jeste problem, ali, na primjer, kad bi bilo više pojedinaca takvi, koji su spremni čak i na taj rizik, i oni kad bi se ujedinili, već to ne bi moglo tako, ipak većina pobeđuje, većina je taj glas koji je bitan. Evo, kako sad, deo tog pitanja se odnosi i na ćutanje javnih institucija i političara na te ekstremne stavove i delovanja ljudi, tih desničarskih organizacija. Pa, tu ne bih vidio ništa čudno, to njihovo ćutanje je zapravo očekivano, jer neće da pucaju sebi u koleno. Ti ekstremni stavovi i ta desničarska udruženja koja to neguju su njihovi saveznici i mislim da se sada to najbolje vidi time što su oni izlazili na ulice kad su bile parade ponosa ili ne znam slični događaj, a onda odjednom kroz nekog godina više nema nijednog na ulici. Tako da vidim njih kao neke saveznike vlasti koji su pod kontrolom, ono na stand-by-u, što bi se reklo, kada su potrebni, aktiviraju se, kada vlast ne može da prikupi svoje glasove više ovim trikovima koje sada koristi, uvijek se osloni na govor mržnje, na te organizacije koje će, kao što neko od kolega spomenuo, koje će naći druge krivice za naše ekonomsko stanje, aktivirat će njih da bi uticali na emocije ljudi i tako uzeli glasove, jer opet mislim da na kraju dana je njima sve, da se sve okreće oko glasova i oko vlasti, tako da ne bih se usudio da kažem da tu nekome je stalo do ideologije ili da je neko iskreno veliki mrzitelj na vlasti, već da se jednostavno to sve koristi kao alat kojim se manipuliše, kojim se pridobija podrška. Zarad ličnih interesa. Da. Miljana, šta ti misliš? Zbog čega se u Srbiji ćuti? Pa ja bih se koncentrisala na tu ćutnju naroda. Postoji više razloga i složila bih se sa svima da je upravo najbitniji razlog strah. Ljudi konstantno, svakodnevno žive u strahu, žive u toj sobi 101, oni su zatvoreni u ta četiri zida i to je strah i od gubljanja posla, ali na kraju od možda gubljanja života u nekom smislu. E sad, to je taj jedan problem koji je veoma velik, a s druge strane moramo to malo podijeliti. Ovako, rekli smo da se ne ćuti toliko kao ranije i ne ćuti se toliko, ali opet, ok, i ni mladi ne ćute više toliko, ani stari. Pod mladi i stari, ja mislim neku svoju generaciju, pod mlađe, pod stari mislim neku generaciju svojih roditelja i malo stari. E sad, još jedna stvar, razlog iz kog se ćuti je možda neobaveštenost. U redu, postoje neke svakodnevne stvari koje svi primećujemo da utiču na naš život, po čemu smo trebali da progovorimo, ali opet, poput rušenja u Savamali i sličnih stvari, ljudi koji nemaju, na primjer, Facebook, stari ljudi, i to mogu samo da čuju iz nekih mainstream medija i na televiziji, oni nemaju potpun uvid u to, jer ono što im se plasira, to je ono što oni čuju i neće nikakvu drugačiju informaciju čuti, tako da može i to biti razlog. A treća stvar koja mene, ja ne znam zašto me dalje iznenađuje, to je ta ćutnja među mladima. Kada su proteste ove godine počinjali, neki manji deo studenata je bio na ulicama, u početku govorim na ulicama, dok je drugi deo studenata bio na studentskoj žurci kojom je obeležen dan studenata iz poznatih razloga, ali očigledno njima nepoznatih razloga. I to je ta jedna ćutnja koja je meni zaista, kažem, ne znam zašto i dalje, ali strašna. I mislim da mladi biraju da ćute zato što možda ne osete toliko na svojim životima i možda je to da nema toliko te neki kolektivni duh, nego da svi gledaju samo sebe i da ukoliko, dok se meni nešto ne desi, ja ću ćutati. Ali onda na kraju nećeš imati više kome da kažeš. Ništa. Marijana. Pa, ćutanje, to je po meni komunikološki fenomen i to je svesna namera. To bih uporedila kao kada čovek nešto ukrade, on toj osobi od koje je ukrao to neće reći, ali to ne menja činjenicu da je on ukrao. Tako da ćutanje, to je nevjerovatno koliko dimenzija ćutanja postoji, gotovo isto koliko i dimenzija govorenja. I
znači ćutanje može biti svesna namera. Ćutanje može biti iz moći, iz nemoći, iz znanja, iz neznanja, pa onda postoji ućutkivanje, prećutkivanje. Postoji razlika, vi ste ju nazivu stavili tišina, ja sam to već rekla na vašem predavanju, meni je zanimljivo u terminologiju pojmovima razlika između tišine i ćutanja, ali tišina je nešto što prethodi zvuku i bez čega zvuk ne bi postojao, nešto što postoji oduvek, a ćutanje je namera čoveka. Tako da ja mislim da ćutnjom, to ne menja činjenicu da li je čovek govorom ili ćutnjom nešto svesno učinio, zato što i preteranim govorenjem čovek može da sakrije i tekako istinu i mislim da živimo u nekom vremenu gde smislena rečenica jako teško opstaje i da je neko ovo vreme nalik malo na brbljanju, da tako kaže. Eto. Hvala. Pa, složio bih se sa ranije izjavom kolega da se manje ćuti nego što je pre. Pošto naši roditelji, generacije naših roditelja, oni su proživjeli svašta nešto. Proživjeli su rat u Jugoslaviji, proživjeli su bombardovanje, proživjeli su demonstracije 2000-ih. I oni su svakako izgubili snagu da bilo šta i kažu. Izgubili su veru da njihova reč već vredi nešto. Ali nama mladima se javlja ta vera ponovo. Mi nismo proživjeli te stvari. Mi još uvek verujemo da možemo da izgradimo jedno pravedno društvo i hvala Bogu imamo taj mladalački bunt i želimo da izađemo napolje. E sada treba dopreti i do onih koji još uvek nemaju tu veru. A to su ti drugi studenti koji umešno su išli na proteste, ostali su na žurci. Hvala i moje sledeće pitanje jeste šta treba da se dogodi da bi se tišina prekinula. Rekli smo da imamo napravljen pomak, dakle, dogodio se prethodio je serijal protesta, podrži RTV, ne davimo Beograd, protiv diktature, ali evo recimo, uvek sam, na svakom protestu sam vidjela iste ljude, dakle, to je ta slična masa. Kako dopreti do onih čije su egzistencije ugrožene i koji će sve uraditi zarad svog posla, zarad opstanka svoje porodice. Kako dopreti do njih i to su eto, neke zatvorenije sredine? Ja mislim da su upravo ti protesti bili jedan jako veliki trening medijske pismenosti. Mi smo na neki način uspeli da mobilišemo ljude, da ljudi reaguju, da izađu da im kažu alo bre dokle više. Iz ovog ili onog razloga. To jeste bio jedan početak, mislim da stalno treba sprovoditi takve vrste što aktivističkih treniranja ljudi na reagovanje. Znači, svi smo mi u nekom trenutku mušterija, svi smo mi u nekom trenutku pacijent, svi smo mi u nekom trenutku u nekoj čekaonici ispred nekog šaltera. Kada bi 1% ljudi reagovalo na nepravdu, kada bi 1% ljudi reagovalo na nešto što je nefer, na nepoštovanje pravila, prosto istrenirali bi se i drugi ljudi. To bi se uspostavilo kao nešto što je relativno normalno, a jeste normalno. I treba da popujemo, treba da budemo sve prisutni, treba projektima nekim da to pokušavamo da izvedemo, kampanjama. Ja mislim da je moguće na to istrenirati ljude, motivisati ljude. Jedna od najbitnijih stvari tu je primer. Bez primera onog jednog komšije koji se usprotivio neće se desiti. Bez primera istorijskih ličnosti koji su istupili i koji su nešto uspeli da urade, neće se promeniti. E sada, imamo tu malo apstraktnu, obskurnu situaciju da nije u pitanju zaista potpuna tišina, nego pre ta neka gromoglasna tišina. Imamo kakofoniju svega i svačega. I jako je teško, ja mislim, svakom pojedincu da probere šta od toga je poruka, a šta od toga je buka. Treba da pronađemo način svi zajedno kao društvo da plivamo nekako kroz to. Pa, kao što ste vi rekli, vi ste vidjeli iste ljude na protestima. Uglavnom, neka ista masa se tu vrtala, ali ja u tom ne vidim problem. To je masa koja stoji do toga. Znači, oni su i dan i noć spremni na to da izađu i to podrže. I dogod ima te mase, dolaziće još ljudi. Jer, ne znam, ja kad vidim da je tako neko borben i ubeđen i želi drugim ljudima i da pomogne i da ih možda nauči nečem, da ih obrazuje, da im pokaže, ej, ne živite vi dobro, dođite sa nama da se zajedno borimo. Znači, ja sam, na primjer, ja sam išla na studentske proteste, to jest uopšteno proteste protiv diktature. Ja sam student i ja nemam šta da izgubim,
ali ja želim da neko možda ko ima šta da izgubi vidi da se ja čak koja nemam ništa još uvek borim da nešto stvorim. Bitno je, ljudi se plaše da izgube poslove za koje su mizerno plaćeni. Pa je li to poenta? Mislim da sad se držimo poslova za koje smo nedovoljno plaćeni samo da bi eto kao imali da preživamo umjesto da se borimo za nešto malo više što zaslužujemo. Ja sam uvijek, ne znam, ja sam uvijek za rizik, jer bez rizika nema rezultata i ono treba definitivno raditi na što više da ta masa koja se plaši da rizikuje, da možda malo više nauče možda i pravne neke stvari, na primjer, da nije to tako, neće tek tako ni dobiti otkaz, neće ni, mislim, dokud je masa velika, vi ne možete sad svakog pojedinca izvlačiti iz te mase i kažnjavati ga. Kad imate taj broj ljudi, jako je teško kazniti ih sve. Tako da što nas je više, to je manji strah. To bi trebalo da bude manji strah, jer je manja mogućnost za nekim lošim ishodom. Pa, ja bih volio da budem optimističan, ali nekako realnost me demantuje i vuče na drugu stranu. Da bi se animirali taj najveći deo ljudi koji ne učestvuju u tom političkom javnom životu, oni pre svega to moraju da žele. Znači, jednostavno moraju da žele da prate dešavanja oko sebe, kao što je ranije bilo spomenuto, već da su medijski pismeni, da znaju šta se dešava oko njih. Jer ima raznih već citata i komentara o tome da u tim vremenima najveće moralne krize, oni koji su ravnodušni su zapravo oni koji su najgori za to društvo, jer bolje čak biti na ovoj ili onoj strani nego samo ravnodušan i nezainteresovan za sve što dešava oko tebe. Ali opet da se vratim na to da veliki broj ljudi će samo prikloniti nekom većinskom mišljenju i neće sebe mnogo upuštati u analizu događaja, tako da tu sad nikad neću izbiti glavni primer. 90. godine, ja mislim, Vuk Drašković pitao nekog penzionera na ulici kao za koga si glasao, ovaj rekao pa za Slobu, pa kad ćeš glasati za mene, pa kad pobediš. Tako da, kako je Krleža rekao, u gomili smrdi, ali toplo. Svi vole da budu sigurni da ne moraju oni mnogo se angažuju, da jednostavno, ajde kako moje okruženje, tako ću ja, to je ispravno, moje okruženje zna šta treba, nije to mnogo loše. Tako da na kraju krajeva mi sami biramo čemu se izlažemo, mi sami biramo se obrazujemo i informišemo, tako da i na svakom od tih ljudi koji su neaktivni odgovornost da se aktiviraju, ali onda naravno je i odgovornost na nama koji smo aktivni da njih malo još da ih podignemo. Hvala. Pa ja mislim da se za ovo može zaista dugo govoriti o ovoj temi, ali ono što bi se složilo je upravo ono da mi možemo da damo primer i da je primer to što može da povuče. E sad, ono što je, postoje sada nekima bi pomogao primer, nekima ne. Sada ja mogu da budem primer, ali ljudi koji jednostavno ne žele da učestvuju u tome, ne žele pa ne žele. I njima, i da budeš primer i da kažeš šta god, to je to. To su ljudi koji će ćutati pa će ćutati i neće nikad ništa reći. E sad, s druge strane, postoje ljudi koji imaju neke svoje razloge. Počevši od nekih većih razloga do nekih pojedinačnih razloga koje imaju i možda ne bih puno govorila, mislim da ono što dok ti ljudi ne skupe hrabrost ili šta god im je potrebno progovore, da ono što ja i ostali pojedinci možemo da radimo je da govorimo iza njih. Pa dok oni ne krenu da govore, da makar tako nešto pokušam. Hvala. Pa po ovom pitanju smatram da nema ničeg teže po čoveka kao ljudsko biće kada izgubi veru i nadu. I kada ostane ravnodušan, mislim da to je jako teško stanje zapravo čoveka da izgubi veru i da to vodi u jedan put gde čovek jednostavno ne zna zbog čega živi. Mislim da je puno ljudi u takvom problemu, jer mi jednostavno ne želimo sebe da stavimo u položaj jednog običnog građanina, kako on provodi svoj dan. On radi za jednu malu platu i ćuti zato što je primoran, zato što zna da niko ne želi možda da ga sasluša i da mu da nadu. Mislim da je u tome problem, ljudima dati neku nadu, neki izlaz iz tog problema. Jednostavno, svi znamo i u ratnim situacijama da se zbližavamo. Čoveku će, ako ima dete, na prvom mestu biti njegovo dete.
i on će biti u stanju da ćuti i da trpi mnoge stvari zbog svog deteta, iako zna da bi svakom momentu mogao da izađe na trg i da kaže svoje mišljenje, ali možda će se uplašiti šta ako izgubim posao, šta, da li ću ja naći novi posao, šta će biti sa mojim detetom. Tu su mnogi moralne dileme roditelja kojih danas uopšte nije u malom broju. Eto, to je moj. Hvala. Pa, veliki, jeste teško doći do ljudi, ali do ljudi se mora doći. Ljudima se mora pokazati da ovo što oni žive, da to nije slobodno društvo, da je to jedno moderno ropstvo. Jer vi, kao prvo, ne možete ni da idete gde želite zato što nemate sredstva za to, kao drugo, radite poslove na koje ste primorani da biste obezbedili osnovne uslove za život, jer, Bože moj, ako vi nećete, ima ko hoće. I to je jedan jako veliki problem. Pokažemo ljudima da su oni robovi. I ako to dođe do njih i ako se oni aktiviraju, mislim, sva moć je u rukama naroda, onda je sve moguće. Ako se oni aktiviraju, onda je sve moguće. Ukoliko se ne aktiviraju, na taj način da im mi pokažemo put, e onda jedino što može da se desi jeste da situacija postane još gora nego što jeste i da jedino taj strah od tog lošeg života nadvlada onaj strah šta će biti ako nešto kažem. Hvala. Danas smo u okviru projekta Mržnja nije normalna stvar razgovarali o temi kako prekinuti tišinu. Hvala na pažnji.